Poslednjih 20 godina službeni D prolaz izgledao je ovako. Posle 4 meseca radova i uloženih 48 miliona dinara, novi objekat od 340 kvadrata sa savremenom bezbednosnom opremom. Ovo je bio sistemski problem kod svih američkih, evropskih, a i naših kontrola, bezbednosnih kontrola i nadamo se da tako u budućnosti više neće biti. Otvaranje ovog prolaza D je jedan od najvažnijih uslova za sve po svim evropskim i svetskim standardima, a pre svega uslov da bi mogli da letimo za Sjedinjene Američke Države. Dakle, ovaj aerodrom je spreman da može da krene u direktne letovi. Premijer i direktor aerodroma sumirali su uspešnu godinu koja je na izmaku. I ovu godinu imati profit preko 2,6 milijardi dinara, odnosno prošla i ova godina su dve najbolje godine u istoriji po svim pokazateljima aerodroma Nikola Tesla. I hoću da kažem premijeru isto tako da nećemo zaboraviti budžet Republike Srbije. Aerodrom je poslovao dobro, odlično. Uprkos merama fiskalne konsolidacije u 2015. imaće preko 4,8 miliona. Sledeće godine smo sigurni da će svakako ići preko 5 miliona. Profitom, zaradom, dakle aerodroma smo veoma zadovoljni. Zahvalan sam i direktoru i svima drugima jer u budžet uplaćuju više nego ikada. Preko 20 miliona evra će biti profit. Dozvola za letove za Sjedinjene Američke Države, a sada i opremljenost aerodroma, imaju još pozitivnih efekata, napominje premijer. Air Srbija upravo zapošljava 120 novih ljudi kabinskog osoblja zbog letova za Ameriku, plus 30 pilota za letove za Ameriku. Nama od tog trenutka više nemamo konkurenciju u regionalnom saobraćaju, u regionalnim aerodromima, imamo konkurenciju u evropskim aerodromima i borit ćemo se protiv njih. Dakle, borit ćemo se da ih stižemo, pristižemo i prestižemo. Uskoro i širokotrupni avion iz Indije, a do kraja godine verovatno još jedan. I jedna nova stanica za nacionalnu aviokompaniju. Imamo jednu političku stvar koja je za nas vrlo važna i za Air Srbiju, a mislim i za aerodrom Beograd. To je naš posao da u toku 2016. rešimo. Mi bismo želeli da Air Srbija sleće na prištinski aerodrom. Mi želimo da, razume se, poslujemo na tržišnim po tržišnim okolnostima, u tržišnim uslovima i želimo da privučemo što veći broj putnika za Air Srbiju, posebno da putuju i na prekookeanske destinacije, jer New York će biti samo početak, onda očekujemo i druge destinacije i potrebno nam je i bilo bi veoma važno kada bismo i preko našeg aerodroma, ali i preko naše nacionalne aviokompanije uspjeli da privučemo što je moguće veći broj Albanaca. I ne samo Albanac, već i turista i putnika, posebno iz okruženja, ali i iz Kine. Zato će se u taj sektor ulagati još novca, a plan je da se pojačaju i kapaciteti aerodroma u Lađevcima i Nišu. Gospodin Raša Ristivović, izvršni direktor aerodroma Nikola Tesla, beogradskog našeg aerodroma, naše Dika i Ponos, i jedna od onih firmi koje zaista postoje uspešno. I čestitam vam na tome. Evo, gledali smo sada ovaj prilog. Vrlo sam namerno to našao i vrlo namerno smo sada pustili da vide naši gledalci kako to ide kad je aerodrom Nikola Tesla u pitanju. I ne samo to. Dobrodošli u još jednu jutarnju kafu, gospodine Ristivoviću. Bolje vas našao. Ova vaša kafa je stvarno fenomenalna. Ima neku posebnu energiju. Malo je gorka, da, ali sledeći put ću doneti šećer sa sobom. Ovo je bio fini način. To Kalezić kaže ovako, Zoran Kalezić. Ovako gleda u ovo i kaže, kume, šta je ovo? I tako dalje. A vi ste fini, gospodin, hvala vam. Lepo ovdje kod vas u studiju i mislim da je ova novina, ovaj prozor koji mi se jako dopao. A vidite kako vas ovako to svetlo... Ne, fenomenalno. Prošli put je bilo onako na drugoj strani, pa je nekako bilo drugačije. A vidite kako to izgleda. Da. Hvala vam pre svega što ste me pozvali u vašu emisiju i kao što ste sami napravili paralelu samog starta, kako izgledao prolaz, gde ranije, a kako izgleda sada. To je definitivno jedan i veliki uspeh aerodroma Nikola Tesla, da o tom prolazu gde se priča, da kažem, dugi niz godina. Godinama, da. Trebalo je odvojiti sredstva, investirati, trebalo je dobiti saglasnost vlade na to, ali evo mi, mogu da kažem, imamo jako dobru saradnju sa vladom Republike Srbije, koja je, da podsjetim gledalci, i vlasnik aerodroma 83%, ostalo su mali akcionari. Ali mi imamo puno poverenje i da ono što radimo, radimo dobro i mislim da imamo tu jednu dobru komunikaciju. Naravno da je vlada zadovoljna kada ste vi vrlo uspešni i sada to kada se vrednuje na drugi način, onako kako se vrednuje,
u dobrom meri vi popunjavate budžet te iste vlade, je tako? Znači, dobro poslujete, kratko. Pa dobro, dobro poslujemo. Mislim, poenta uspešnog poslovanja i, da kažem, dobrog menadžmenta je da prepozna prihode, da ide ka tome da povećava prihode, a da na neki način staje na rep troškovima. Jer ne možete povećavati i prihode i troškove. Može u malom procentu. Ali ovo je u stvari recept jednog dobrog domaćinskog poslovanja. Prosto mislim da je to ovaj, suština. I timski rad. Timski rad pre svega. Tim koji dobro sarađuje, pobeđuje to. Dakle, čak i kad nema nekih izazova, kad pričamo recimo o fudbalu ili o sportu, a naravno ćemo praviti paralelu u tom smislu, zvezda je zvezda, ali timski rad. Evo, kao to često, ja mislim da je primjer, da vam to rekao, Bayern, Minhen. Da nemaju, ne znam ja kako je Ronaldinho i Ronaldo i ne znam ja Messi, ali razbijaju tamo da se pojave zato što su kao tim jaki. Ovo jeste suština, mislim da je to ključ uspeha, jer, kao što i sami kažete, ne znači jedna zvezda u timu zvezde. Može onda doprinese puno toga, da gol, ali ceo taj timski rad, da mu neko donese loptu, brani, nabaci, što kažu, da. To je suština. Dobro, ajde ovako sada. O tema svih tema, kada je aerodrom Nikola Tesla u pitanju, a ne samo aerodrom, jeste ono što je pred nama, a to su letovi za Ameriku, je tako? I jedan od stvari koje je trebalo rešiti jeste upravo i ovaj prolaz D, je tako? Da bi se to nešto sve moglo da uklopi, sklopi i da bi konačno kad dođe taj trenutak bili potpuno spremni za tako nešto. Jeste. Ja bih se vratio samo na ovo što ste pitali malo pre, pa odu smo na fudbal. Dobro, to je digresija, ali u svrhu priče. Jeste. Aerodrom Nikola Tesla, pitali ste za budžet, da li popunjava budžet i tako dalje. Naravno, mi smo firma koja je budžetska, ali budžetska ne da troši budžetska sredstva, nego da popunjava budžet praktično Republike Srbije. Kad bi bili svi kovi. Pa, bit će. Mi smo, u poslednjih poslednje godine, prošle godine, dali u budžet koliko je to urađeno za prethodnih 5 godina. Oborili smo mnoge rekorde što se tiče u poslovanju 2014. i 2015. godine. 2014. godine je povećan aviosaobraćaj za, da kažem, putnici, broj putnika je povećan za 32%. Ako kažemo da je reper, da je 2 do 3% povećanje broja putnika normalna kategorija na evropskim aerodromima, onda sami vidite koliki je taj disbalans u odnosu na njih. Znači, povećanje broja putnika, povećanje aviosaobraćaja i povećanje kargo prometa, broja operacija i kargo prometa je nešto što je stvarno relevantan pokazatelj. Naravno, državni projekat Air Srbija, širenje Air Srbije doprineo u mnogome da se to napravi i da to povećanje broja putnika bude tako veliko. Naravno, Izvinjam se, samo da me ne pobegne misao. Kad smo već kod Air Srbije, plaćaju oni nešto? Znate da to jeste? To je stalno nešto pitanje. To lebdi. Mislim da su prošli put se neki vaši gledalci uključili u emisiju i pitali. Pa evo, ja mogu da kažem, ja sam juče uzeo podatak spremajući se za ovu vašu emisiju i mogu da kažem da je sa jučerašnjim danom Air Srbija platila preko 600 miliona dinara. Aerodrom. Znači, Air Srbija nam je, možemo samo poželjeti takvog partnera u smislu plaćanja. Tako da, što se tiče Air Srbije, mogu otvoreno i slobodno da kažem da apsolutno plaćaju sve. Ja se izvinjam. Air Srbija je nacionalni avioprevoznik, da podsjetim, imamo 35 kompanija koje koriste usluge Aerodroma Beograd, ali Air Srbija je najveći, ne najveći, nego 55% skoro pokriva te usluge. Da, naravno. Samim tim i učestvuje u prihodu jako puno. Znači, tu smo sada rešili taj, ako je bilo neke enigmi, nepoznanica, sad to smo objasnili. Jasno, i to funkcionira super. Jasno, to su proveljive stvari, tako da može svako da proveri. Ali da dodam, samo da kažem da smo mi imali bruto dobit prošle godine negde skoro 4 milijarde dinara.
Ove godine ćemo i taj rekord oboriti i povećati taj, tu brutu dobit za 6%. Znači, bavimo se obaranjem rekorda i onih najslavnijih rekorda. A prošle godine taj rekord je praktično najbolji od osnivanja aerodroma Nikola Tesla. Fantastično, tako da, fantastično. Tako da, eto, to su podaci koji govore o tome. Eto, i meni je to drago. I opet, i kažem, mi smo se i ranije družili i vezano za sport, i vezano za aerodrom Nikola Tesla. I neka ne bude ovo tumačeno, protumačeno kao neka vrsta predizborne kampanje, jer to nije. Već pričamo o nekim stvarima. To su realne stvari. Pa hvalimo se, dragi prijatelji. Ajde da kažemo to srpski, hvalimo se, imamo čime da se pohvalimo zarad onih skeptika koji kažu ne, u Srbiji je sve stalo, ne, Srbija je potonula, ne, Srbija ne znam ja šta i tako dalje i tako dalje. Ne, naprotiv, imamo čime da se pohvalimo. Pričali smo danas i o koridorima. Kažete, trebalo da odete dole, pa niste nešto mogli, sprečeni ste bili, ali da. Znam da ste bili. Sreli smo se tamo par puta. Jeste, jeste, jeste. Pa i to je... To evo, je pa to, ajde, pričamo malo otvoreno o tome. Uspeh. Da li vidite tu našu Srbiju u ovom trenutku kao jednu uspavanu zemlju koja tone ili kao neku zemlju koja se probudila i koja sada ide na cilj i stremi ka nečemu? Pa, ozbiljno vas pitam. Dobro ste rekli, nije ovo predizborna kampanja, pa ovo su samo to... realne stvari, prosto moramo stvari, da nabrojimo. Znate, uvek imate one remetilačke faktore kome nekom je krivo zašto taj aerodrom dobro posluje ili zašto su koridori uradili 100 km autoputa prošle godine. A ne 10. A ne 10, kako se priča. I zašto je? Naravno da ima problema. Naravno da imate kompanije koje grade autoputeve, koje ne stoje dobro, koje umeju da neke stvari odrade kako mi baš ne bismo volili. Ali tu je rukovodstvo koridora i tu je vlada Republike Srbije koja prepozna i kaže da ne mogu da dobiju posao kompanije koje nisu najbolje i najjače na evropskim i svetskim rang listama što se tiče izgradnje puteva. Mi imamo problem i sa, ako sam već ušao u priču sa koridorima, mi imamo problem sa eksproprijacijom. Eksproprijacija ne ide baš kako bi trebalo brzinom koja se očekuje. Imamo problem sa nekim, da kažem, projektima koji su rađeni odavno, tako da ti neki belosvetski izvođači to znaju za te probleme i onda traže na osnovu toga klejmove. Rukovodstvo koridora je sprečilo puno klejmova tako što je definisalo prave stvari, definisalo rokove i forsiralo gradnju. Imate uvek problema, imate problema gde... Imali smo problem dole u Grdeličkoj klisuri 2014. sa nabujalim potocima, sa vodom. Pa imate problem sa klizištima. Znate, imate izgradnju autoputa i u jednom segmentu, ja sam bio pre neki dan, bio sam dole za vikend sada u Grdeličkoj klisuri. Onaj put koji je izgradila Terna, 26,3 km, koja povezuje, koja tamo ide do iza Vranja, je fenomenalan put. Znači, imate oni koji kažu, pa nije gornji sloj urađen ili... Znači, mogu slobodno da vam kažem da nikad bolji asfalt nisam video ni u Nemačkoj, ni... Ni na pisti aerodroma Nikola Tesla. Ni na pisti, naravno, pista uvek ima nekih problema te vrste. Pa, liči na pistu, to je rekao i danas i juče premijer. Ajde ovako, da pogledamo vremensku prognozu, to su neke obavezne discipline, naši prijatelji su tu iz Laste, sponzori tog dela. Pa se vraćamo u studiju, nastavljamo priču o aerodromu Nikola Tesla. Ukoliko imate želju da se uključite u priču, slobodno. A sada pogledamo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji jutro sveže u dolinama i kotlinama i maglovito. Tokom dana pretežno sunčano i osetno toplije. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Maksimalna temperatura od 20 do 25 stepeni. U sredu pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Posle podne na jugu Srbije jači razvoj oblačnosti i samo ponegde ređa pojava pljuskova. U četvrtak nas očekuje prolazno na oblačenje, a posle podne i uveče sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura će biti u manjem padu. U petak pretežno sunčano i svežije. Najviša temperatura oko 20 stepeni. U subotu sunčano i toplo. U Beogradu danas pretežno sunčano i osetno toplije, duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Najviša temperatura 24 stepena.
Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronično obolele i osjetljive osobe, a naročito opre savjetuje se srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. To je Lasta, je li tako? Dobar dan, izvolite. Da, Lasta, dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za utorak, radni dan 12. april i ukupno je angažovano 527 autobusa kojima se obavlja 5342 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i pretpostavljam da će ostati u tim okvirima, to jest neće biti vanrednih polazaka, što je i uobičajeno u ovom delu radne nedelje, naravno ukoliko nije neki praznik. Vanrednih polazaka naravno uobičajeno ima za kraj radne nedelje, petak, nedelja i naravno u okviru praznika. Ali naravno ukoliko se ukaže potreba za nekim vanrednim prevozom, ima dovoljno raspoloživih kapaciteta i za taj eventualni prevoz. Prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, no sada su svi polazci obavljeni bez zastoja, bez nekih većih kašnjenja, svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su idealni, saobraćaj se nesmetano odvija u svim segmentima. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planirani red vožnje biti apsolutno ispoštovan. U međunarodnom saobraćaju također nema zadržavanja na graničnim prelazima, a u prilog tome posada koja je došla iz Liona stigla je oko 8:40, posada iz Pariza pre 2-3 minuta se javila i najavila je svoj dolazak oko 12:40, znači uglavnom svi dolaze po uobičajenom redu vožnje. Od većih evropskih gradova danas imamo polazak za Pariz u 13, uvečernji polazak za Švajcarsku u Cirik St. Gallen u 20 i svi uobičajeni polazci za Hrvatsko, Crnogorsko prijevoznje i sve ostale države širom Europe gdje Lasta vrši prevoz, a sve detaljne informacije o tim polascima, dolascima, cenama i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađene, najjednostavnije i najbrže pored svih lastnih telefona, poslovnica, autobuskih stanica, dispečerske službi i svih ostalih, najjednostavnije i najbrže, a usput besplatno putem telefona call centra 0800 334 334, od 00 do 24 časa mogu se dobiti sve potrebne informacije vezano za Lastu ili naravno uputiti na druge telefone i službe i dobiti potrebne informacije. Putnicima koji su na putu ili tek kreću na put i voznom osoblju, želimo srećan put, udobnu vožnju, vama lep i prijatan ovaj sunčan dan i još jednom srdačan pozdrav iz informativno-pravačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Šta reći, osim ne zadiviti se vama, ovo je divan izveštaj, uživo naravno ide iz Laste i hvala vam na tome i opet apelujemo na vozače, vodite računa, molim vas, svako vas molim, vodite računa zbog dece, pre svega zbog vas, konačno zbog svih nas. Ispoštujte te neke dve, tri stvari, ako ništa drugo da ne biste plaćali kaznu. A to znači vežite se, to znači upalite svetla, zajedite migavce blagovremeno, gledajte da su svi ostali vezani u kolima. Apel svakodnevni odavde ide, gospodine Ristivoviću. Ja i da poštuje se ograničenje brzine, što je jako važno. Ajmo i o tome. Nemojte odvešće nas u jednu priču, ajmo mi o aerodrom. Nov zakon je stupio na snagu i ljudi su malo iznenađeni, ali nekako treba da se prilagode, da spuste brzinu i mislim da je to u interesu svih nas. Mnogi često zameraju i kažu, pa da, imamo dobre zakone koji se ne primenjuju dobro u praksi i možda ste u pravu. Sad se primenjuju. Verujte da vas radar hvata na, ako je 50 ograničenje, hvata vas na 55. Izaustavlja. Moraju da vode račun o brzini. Prosto tako. Zna se ta tačno zbog. Kada odemo u Švajcarsku, svi poštujemo brzinu. Jer je tamo kazna 800 švajcaraca. I sada ćemo gledati malo kako izgleda taj neki promotivni film, trominutni. Za to vrijeme ćemo naravno pričati o svemu onome što je važno kad je aerodrom Beograd u pitanju. Šta biste vi izdvojili ovako kao po nekom prioritetu? Pa mi smo imali puno investicija u posljednjih par godina. Ajde kažem, ovaj prolaz D već smo pomenuli. Renovirali smo terminal, drugi sprat terminala 1. Onaj vezni deo je sada u fazi renoviranja i ja molim zato i naše sugrađane, ljude koji putuju negde, koji koriste usluge aerodroma, da imaju malo razumevanja, jer vidjet ćete taj terminal, taj vezni deo je svakako, će biti jedan segment koji će ulepšati, ne samo ulepšati, nego i funkcionalno značiti aerodrom u Beogradu. Puno smo radili na podizanju usluga, nivoa usluga našim sugrađanima i putnicima, tako da mislim da se to i vidi. Ljudi kada dođu na aerodrom u Beogradu, ove slike dovoljno govore, vide neke promjene. Naravno,
Uradili bismo i još više toga. Ovo je, nabavili smo par autobusa za prevoz do aviona, od otvorene, za otvorene pozicije. Mislim da idemo u dobrom pravcu. Trudimo se maksimalno, imamo puno sada investicija, ono koje se ne vidi. Znate, vi vidite kad se nešto renovira, ali ne vidite kad se nabavila neka nova mašina, neki novi agregat, neki novi čistač piste i tako dalje. Prošli put sam pričao da čistimo pistu za 8 minuta kad padne sneg. Znači, oni sjajni momci izađu i za 8 minuta očiste sav sneg i pospu u reu koja sprečava zamrzavanje. Znači, važan je taj timski rad. Nije dovoljno samo da menadžment rukovodi uspešno, važno je da svi zaposleni budu, shvataju da je za dobro funkcionisanje. A bezbednost je naravno vrhunska. I evo, gledali smo sada i gledat ćemo ovde u okviru ovog snimka. Čujemo i neku naraciju, ali nema veze, vi bolje pričate, verujte mi. A ovo je priča koja je ispričana za vreme snimanja. Evo, upravo se prikazuje ovde ove mašine za čišćenje snega. Ono što ste me pitali negde pa smo prešli na drugu temu, to je bezbednost koja je, mogu slobodno kažem, poljuljana u celom svetu, pogotovo u Evropi u poslednjih nekoliko meseci. Mislim na terorizam. Mislim pre svega na Pariz, terorističke napade u Parizu i na teroristički napad u Briselu, koji je ostavio jedan gorak ukus ustima svih nas. Tako da mi smo odmah podigli taj nivo bezbednosti na jedan znatno viši nivo i očekujemo, u fazi smo javne nabavke, nažalost to mora tako da ide, malo je usporeno, ali ćemo imati kao nekada što je bilo na ulaznom terminalu, ćemo imati bezbedonosnu proveru svih putnika. To je nešto što se mora odraditi. Mi dalje funkcionišemo normalno, trudimo se da naši sugrađani, naši putnici to ne osete, da nema čekanja, nervoze, znate kako to već ide. I trudit ćemo se maksimalno da izađemo njima u susret, ali opet moraju, kažem, imati razumevanje oni u smislu da... To malo usporava se cijelo. Pa usporit će sigurno funkcionisanje i protok putnika. Pogotovo u nekim, da kažem, špicevima, kada imate poletanje na 5 minuta. To je puno ljudi koji treba da se otpreme, da uđu u avion. To je puno ljudi koji treba da prođu checking, to je puno ljudi koji treba da prođu bezbedonosnu proveru. Mi ćemo i povećati broj izvršilaca u KDK kontroli, to je kontradiverzijona kontrola. Imamo jako dobru saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Da. Tako je. I sobstveno obezbeđenje. Imamo i sobstveno obezbeđenje, ali imamo i timove policije koji su tu. Tako je. Dobro, TSA, to je američka agencija za bezbednost, je bila nama ovde krajem godine. Pričamo sad malo i o tom tim odlascima za Ameriku. Pa, to je nešto što će po meni da poveća ponovo broj putnika, ponovo da digne aerodrom na jedan viši nivo. Mi u tom pravcu, mi se tu spremamo već više od godinu dana. I što se tiče bezbednosti, što se tiče nabavke određenih uređaja koji su neophodni za funkcionisanje interkontinentalnih letova. Prošli put kad sam pričao, rekao sam da će TSA doći u kontrolu. TSA je došao u kontrolu i mogu da kažem da nismo imali ni jednu pritužbu na bilo kakav segment u organizaciji funkcionisanja bezbedonosnih varijanti. Tako da, TSA, što se tiče nas, odnosno njih, oni su rekli da aerodrom Nikola Tesla može sutra da krene sa letovima interkontinentalno. Da se vratimo toj bezbednosti i toj pošasti koja se zove, eto tako, terorizam. Da li možemo da sad kažemo da putnici koji dođu na aerodrom Beograd Nikola Tesla i uđu u avion, mogu da budu potpuno relaksirani i da budu bezbedni i ubeđeni da, bar dok su tu to obavili, da kad su tu ušli u avion, da će do destinacije stići bezbedno, udobno, bez problema. Naravno. To mogu da kažem slobodno. To mi je ključno pitanje. Kako da ne? Znači, bezbedonosne provere na aerodromu Nikola Tesla su na takvom nivou da, što se kaže, čovjek može da se osjeća potpuno bezbedno.
mi smo, dosta ulažemo u rendgen aparate, dosta ulažemo u uređaje koji nam pomažu u otkrivanju koje kakvih... Nedozvoljenih, da. Nedozvoljenih materija. Sad smo nabavili uređaj koji vam ima, može da prepozna tragove eksploziva na rukama. Jel da? Znači, kada uđete u onaj skener, on prepozna da li ste dodirnuli... Čestice, da li ste bili u kontaktu bilo kakvom sa tragovima, sa eksplozivom. Pre nekoliko dana, meseci već, znate, to je nešto što je najsavremeniji uređaj i, kažem, mi smo ga nabavili. Telefon, neko se javlja, ne svetli mi Sjelica, ali naš dragi Nuši mi kaže da neko želi da se uključi u program, izvolite. Štovanje, dobar dan, pozdrav obojici. Pozdrav. Pitanje. Šta bi sa ova dva nekakva raketna projektila što se onako deruše slučajno prije nekih mjeseci nešto na aerodromu? Pitanje dva, jeste doveli ured ono od 89. do 2002. treće gdje je bila jako dobra spona, negativna naravno mislim. Aerodromsko osoblje u restoranima, policija, granica i već šta po pitanju plaćanja u srbijanskim dinarima i ostalom i tu ste imali puno nepravilnosti koje su se graničile sa nečim drugim, tri tačke. I po tri, da li se otkri kako i ko ubio onoga direktora, čini mi se, Petrovića, Jata? Pa ajde da vas malo čujem. Kako je dovezime sa njima, ali dobro, ajde. Da mi odgovorite i na ta tri pitanja. Hvala prija. Hvala vama na ovom javljenju. Ovo treće sam razumeo, ne vidim vezu, a ovo drugo ništa nisam razumeo. A prvo je vezi ovih projektila koji su otkriveni u jednom od aviona. Jeste. Otkriveni znači da su u službi uradile posao. Pa evo, to je upravo ono što ste pitali. Aerodrom Nikola Tesla, odnosno osoblje aerodroma Nikola Tesla je otkrilo te dve, ajde kažem, uslovno rakete. To su dva projektila koja služe, mislim da nisu ni imali, oni imaju tragove nekih čestica, ali one nisu imale eksplozivno punjenje u sebi. Pre svega to ljudi moraju da znaju. Znači, to je naravno, mi smo to otkrili i naš posao se tu završava, da se preda dalje istražnim organima, službama Ministarstva unutrašnjih poslova, koji će to da ispitaju dalje, kako se to našlo u avionu, gde su tu bili propusti i tako dalje. Ono drugo pitanje, mislim da sam sad nešto uspeo da shvatim dok ste i ovo pričali. Kaže da je bilo niz nekih loših stvari u poslovanju u minulom periodu. Pominje se tamo, ne znam ja, nekad davno, 80. ne znam koja godina. Ako sam to dobro shvatio, ali iz cele ove priče, do sada, do ovog trenutka, smo shvatili da je aerodrom Nikola Tesla danas, od prve par godina, i onaj ranije, u minulom periodu, potpuno druga priča. Znači, krenulo se potpuno drugačije, evropski i svetski, kako god. Konačno, priznanje u tom smislu stiže nije od kog drugog od samih Amerikanaca koji jednostavno stavljaju pečat na ugovor o tom... O bezbednom letenju. O bezbednom letenju za Njujork. Tako je, bravo. Ja nisam iskreno da budem razumeo baš pitanje. Pa ja mislim da sam shvatio, eto, ako je to, ali hajte malo da napravimo tu paralelu. Pa evo, mi se trudimo, sad nisam razumeo da li tamo radnici naši zaposleni sede u restoranima, to baš nisam shvatio. Naravno, trudimo se da ne sede. Ali on to ne piše sada, on kaže da je to bilo. Pa to što je bilo, bilo je, sad ne možemo to ispraviti. Imali smo i one sankcije 90. godina kada nisu sletali avioni, bavili se samo privredna avijacija, ovi ultralaki avioni su sletali na Surčinski aerodrom. Prema tome, ne možemo to da vratimo. I ne treba to da vratimo. Pa su se ljudi snalazili, tadašnji menadžment se snalazio neko kod isplati plate. Ne mogu da kažem. Zato je važno da shvate sugrađani da Air Srbija je državni projekat koji je podigao funkcionisanje aerodroma Nikola Tesla. I znači kada kažu, stvarno povezano. Jeste. Vlada Republike Srbije je uradila pravu stvar po meni. Inače, da nije toga, ovakvi poslovni rezultati ne bi bili. Pre svega poslovni rezultati. Drugo, moram da se nadovežem na ovo. Mi smo imali negde procenu aerodroma da to nešto knjigovodstveno vredi 240 miliona evra. Sada, prema poslednjim podacima, vredi više od 600 miliona evra. Pa to je taj državni projekat Air Srbije koji je doprinao da i sama vrednost aerodroma tako poraste. Mi imamo, ali to niko ne pamti, to niko se ne seća toga. I to svi kažu, jel plaća Air Srbija? A plaća.
A plaća. Air Srbija plaća. Drugo, imamo izbor privatizacionog savjetnika. Juče smo imali opet komunikaciju sa ponuđačima i izabrali smo privatizacionog savjetnika. Ja ne mogu sada da kažem ko je, jer postoji neki zakonski rok od 10 dana kada ćemo, eventualno ako se neko žali, ali privatizacioni savjetnik će savjetovati aerodrom Nikola Teslu, odnosno Vladu Republike Srbije, ko će biti strateški partner u narednom periodu. Da li će biti prodaja, što mislim da je mala šansa, ali pre svega mislim na koncesiju i javno-privatno partnerstvo. Aha. To je nešto što će izabrani privatizacioni savjetnik da ponudi Vladi Republike Srbije, a Vlada Republike kao vlasnik aerodroma će ući u tu priču. Prema tome, mislim da je u tom strateškom smislu jako važno. Mi smo prethodnih, da kažem, godinu dana radili taj posao i mislim da smo ga dobro odradili. Komisija je sastavljena od članova vlade, tri člana vlade bilo u komisiji za izbor privatizacionog savjetnika i još pet, da kažem, zaposlenih sa aerodroma. Tako da mislim da je komisija odradila fantastično svoj posao. Imali smo šest ponuđača, to što samo govori i to vrlo renomiranih banaka i konsultanata, što samo govori o tome koliko je aerodrom Nikola Tesla interesantan u tom nekom ekonomskom, privrednom smislu. Neko želi da se uključi u našu priču, da čujemo ko? Dobar dan. Javljao sam se više puta, pa ne bih da pominjem ime, nije ni bitno. Urošević, Žarki. Dobar dan, nešto. Pa znate šta, stoji jedna stvar, ja sam tehničko lice. Nijedan aerodrom u svetu nije profitabilan. Svaki aerodrom u svetu održava u stvari vojni aparat. Tamo da su dobri vojni aparati, a ovo mu je samo dodatna delatnost. I to sve, svako ko to ne kaže, tako taj laže. Ja sam tehničko lice, znam tačno šta pričam. A sad si šta pričate? Znači, da ovaj naš aerodrom ne posluje sa dobitkom, je to pričate? Svaki aerodrom je samo vojna ispostava i svaka država koja ima dobru vojsku, on ima i dobar aerodrom. To je svuda u svetu. Ali nisam čuo da je Surčin, odnosno da je Nikola Tesla vojni aerodrom. Pa, prvi put čujem. To niste čuli zato što gospodin ne priča o tom. Ali čekajte. Pazi, ste čuli da je nekada tu sletao neki vojni avion, neki MIG, neki Suhoj, neki Phantom? Ne morate se. Nego šta radi? Radi se o tome da to održava vojska, jer ja znam tačno odlično koji je to aerodrom nekada Surčin. Bio sam na toj aerodromu, sredio sam sa tim ljudima. Okay. To je tehničko osoblje koje održava i tako dalje i tako dalje. Dobro, sad, imate neko pitanje za naše goste? Pitanje je sljedeće. Zašto insistira na tome da su uvek sada najviše postigli, to je aerodrom i postoje toliko godina i vrlo... Pa nisu dobro radili. Pa kako nisu dobro radili? Pa lepo. Kao što nisu radili mnogi, pa su se neki ugasili, neki su stali na noge, a aerodrom... Nikada se ugasi nešto što je u strateškom značaju. Aha. Pa ne može da se ugasi, moram da vam kažem, ali morate iz budžeta stalno da punite. Ne plaća, nemojte da me prekidate, zato se ne plaća nikakav spoljni savjetnik, nego unutrašnji. Vi idete u USA i stalno se pozivate na Ameriku koja nas je bombardovala i koja nam je jebala. Nemojte tako, brate, prijatelju, pa nije stao svet, moramo dalje da idemo, pa nemojte takvi da ste. Prekinu nam vezu. Ajde ovako, u redu je, pa ne, ok, on ima pravo da kaže šta misli. Čovjek je rekao šta misli, a sad čujemo... Šta vi mislite o tome što on misli? Pa evo, kako da vam kažem. Jeste. To je ideja da vojska nema nikakve veze sa aerodrom Nikola Tesla. Možda super pitanje, ajde da to raščistimo. Postoji u nekoj varijanti u slučaju agresije da se on koristi. A čekajte, onda se sve pretvara... Imamo batajnicu koji je, ako se sjećate, za vreme agresije... Aerodrom ako treba. Tako, za vreme agresije je bombardovana batajnica. Kako je? Aerodrom Nikola Tesla nije bombardovan. Nije. Jedan projektil je došao tamo, neki hangar, i to je potpuno nebitno, ali mali neki. Ali aerodrom Nikola Tesla nije bombardovan. Prema tome... Znači da je, civilni aerodrom? Pa potpuno 100% civilni aerodrom. Ne znamo dakle našem slušalcu... Pa, gledalcu, ali ne znam nije, ali eto, inicirao jednu priču, malo nas je odveo od priče, one koje smo možda želili da ispričamo, ali neka da malo raščistimo neke nedoumice, eto, jedna od tih je, da li je aerodrom Nikola Tesla vojni... A izvinite što se malo, da sam se nasmejao, ali mi je smiješno.
Vi kažete ste tehničko lice, pa kako tako možete da mislite onda? Ne mogu da verujem. Pa dobro, čovjek može da misli šta god. Ali svakako treba zbog ostalih gledalca da objasnimo da aerodrom Nikola Tesla nema nikakve veze sa vojskom. U tom smislu da nije vojni, potpuno civilni aerodrom. Aerodrom Nikola Tesla je, kažem, kako sam rekao na početku, korisnik budžeta. Budžetska firma, jer je vlasnik vlada 83%. Ali je aerodrom Nikola Tesla, naravno se neće ugasiti aerodrom, ali kada dobro ne posluje, vlada mora iz budžeta da odvoji novac, svi mi moramo da odvojimo novac i da plaća. Pa jake mi je gubitaš non stop, nije se ugasio, ali pošto sada aerodrom puni budžet, pa mislim, to je valjda razlika između onoga ko puni i ko prazni budžet. Ja se zahvaljujem našem gledalcu što je se javio i što je iznio svoje mišljenje koje nam je dalo šansu da vi onda dobijete praktično pravo pitanje na koje sad dajete upravo odgovor. Ali to pitanje je poslovanje aerodroma, troškovi i prihodi, a to ste već elaborirali. To sam već rekao. Rekao sam da smo postigli fenomenalan rezultat i 2014. a 2015. gledano ćemo i oboriti taj rekord. Ono što sam hteo da kažem u vezi privatizacionog savjetnika, pa ne možemo se zatvoriti, ne možemo sada prekinuti kontakte. Pa naravno da ćemo da letimo, naravno da postoji potreba ljudi da lete. Pa morate Amerikanci dođe ako letimo kod njih. Pa, ja ne znam kako da dođu Česi, šta? Znate koliko se otvara, koliko se privreda otvara kada se ovako nešto desi. Mi imamo u Privrednoj komori Srbije 18. aprila, ako se ne varam, jedan događaj koji će da okupi sve ljude koji se bave kargo prometom sa aerodroma i Srbije. Da im prezentujemo šta može da se otvori otvaranjem letova. To će biti 23. juna, prvi promotivni let. To je blizu. Pa to je tu. To je tu. Mi smo uradili puno, evo sada pomenem kad je slušalac i pomenuo vojni aerodrom. Vojni aerodrom je Ponikve. Ponikve. U Užicu, na Kadinjači, vojni aerodrom. 100% bio u vlasništvu vojske. Više nije. Sada je? Pa evo, sada, kao i aerodrom Lađevci, Morava. Mi kao najveći aerodrom u Srbiji pomažemo zdušno i sve ostale aerodrome, pre svega Konstantin Veliki, pa Kraljevački. Kraljevo. Pomažemo aerodrom Ponikve i pomažemo aerodrom u Banja Luci. Naša neka sredstva koja su u tehnološkom smislu možda prevaziđena da bi bila na aerodromu Nikola Tesla, mi to poklanjamo, dajemo aerodromima kojim njima to dobro dođe da uštede neka novčana sredstva. Tu su ljudi koji dolaze na obuku, mi imamo stalni protok robe, putnika. Dolaze ljudi na obuku, sa tih aerodroma budu ovde po par nedelja, meseci, da bi mogli da primene ta znanja koja su stekli ovde. Mislim da će za koji dan aerodrom Ponikve biti... Tamo se gradi jedan terminal koji je namenjen privrednoj avijaciji. Vi znate da je vrlo blizu Mećarnik i vrlo blizu je Andrićgrad. Tako je. Zahvaljujući našem... Kusturici. Kusturici koji je, ja sam ga upoznao, pre nekoliko dana imali smo jednu dobru priču, pa smo se zadržali i par sati čak u toj priči kad smo bili tamo da obiđemo te radove. Aerodrom Nikola Tesla je odvojio jedna novčana sredstva da bi pomogao izgradnju. Naravno, vlada Republike Srbije to obezbedila i odobrila, kao naš vlasnik. Ali Aerodrom Nikola Tesla će obezbediti svu potrebnu opremu koja će biti u funkciji tih komercijalnih letova. Da li će to biti, postoje spekulacije, da li je to će da leti Boeing 737 ili će da leti ATR ili neki Learjet, pa to je pitanje odluke u startu, a uvešće se onaj saobraćaj, odnosno onaj tip aviona koji bude zahtevao sam posao. Znači, ako vam treba veći avion, ubacit ćete veći avion. Mi ćemo, pravimo jedan, to je onaj stari kaponir, koji je bombardovan u toku agresije, NATO agresije 99. Sve je to očišćeno, sređeno i to je jedna velelepna, da kažem, velelepni prostor i mislim da ceo taj kraj puno dobija. Imati aerodrom
u celom tom Zlatiborskom okrugu je stvarno prava stvar. Imate i Mećavnik, koji je velika turistička atrakcija. A nekada se letelo, to znate. Andrićgrad. To je vojni aerodrom, pre svega. Tu su sletali vojni avioni isključivo. Sada će to star biti... Turizam će da procvete. Pre svega turizam i privreda. Jednom prilikom sam bio u Emiratima kada me jedan šejk pitao kako mi da dobijemo one vaše maline i vaše jagode, da dobijemo brzo dok ne uvenu ili se ne zamrznu. Ja kažem tako što ćete investirati u aerodrom Ponikve, pa imati za nekoliko sati praktično odbranja na vašoj trpezi. Da mislite koliko će da dobije sam kraj turistički, ekonomski... Ajde, ko će moći sledeći u tom smjeru? Če moći ti veliki kargo avioni da... Pa oni imaju pistu koja je prilično velika i da kažem, postoji već jedan deo koji treba da se renovira, nekih 200-300 metara treba da se još adaptira. Tu su letali ozbiljni avioni. I ATR sigurno može da sleće, ali kažem, uz određenu reparaciju, pista koja nije skupa i brzo se odradi, mislim da i Boeing 737-300... Će moći da... Tako je. To je već dovoljno. Pa to je već dovoljno. Da li će imati potrebe da se uvede linijski saobraćaj, komercijalni? Treba svi da radimo na tome. Pogotovo, ja sam to rekao i ljudima koji su iz Užica, to je sada vaš posao. Vlada Republike Srbije i aerodrom su, da kažem, imali inicijativu da pomognu u dizanju tog aerodroma. Kako će to funkcionisati, sad zavisi puno njih. Sve one opštine se naslanjaju na to i mislim da je jako važno da svi uzmu učešće. Idemo brzo da vidimo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Vraćamo se u studio, imamo još par minuta posle za priču, a ja ću vas pitati nešto u vezi Sava Centra. Pa sad neka to bude za neke iznenađenje, a kad budete rekli o čemu se radi, više neće biti. Izveštaj da vidimo. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas očekuju povoljnije vremenske prilike nego li prethodnih dana, sa više sunčanih intervala i suvim kolovozima. Prestanak padavina i temperaturne razlike dovode do česte pojave odrona zemlje i kamena, pa prilagodite vožnju uslovima na putu i to najviše na deonicama koje prolaze kroz stenske useke i klisure. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju veći oprez za volanom pri prolasku deonica na kojima je usled radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Danas počinju radovi na dve deonice na državnom putu prvog A reda u smeru ka Nišu, između petlji Umčar i Vodanj, gde se saobraćaj odvija samo preticajnom trakom, i između Begaljičkog brda i petlje Vrčin, gde se radovi izvode u dve kolovozne trake, a saobraćaj se odvija zaustavnom trakom. Počeli su radove na redovnom održavanju puta u Grinovci Rudnik. Izvode se od 8 do 17 časova, a u navedenom periodu može doći do povremenih kratkih obustava, kada se saobraćaj odvije jednom kolovoznom trakom na izmeničnim propuštanjem vozila. Zbog izvođenja radova na sanaciji kolovoza na delu državnog puta drugog A reda, Novi Pazar Mitrova reka, saobraćaj će biti u prekidu od po 2 sata, i to u vremenskim intervalima od 8 do 10 i od 16 do 18 časova. Radova ima i na mostu preko Lubničke reke na državnom putu prvog B reda deonica Zaječar-Knjaževac. Saobraćaj se odvija jednom kolovoznom trakom na izmeničnim propuštanjem vozila, a isti režim odvijanja saobraćaja očekuje vozači i na državnom putu drugog A reda Čačak-Zeuke-Guča, gde su završeni radovi na sanaciji kolovoza i saobraćaj se odvija pomoću odgovarajuće saobraćajne signalizacije i opreme. Na istočnom kraku koridora 10 za danas nema planiranih obustava saobraćaja na putu Niš-Pirot, na deonici Čiflik-Staničenje. Na graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, nema dužih čekanja. A kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 86 saobraćajnih nezgoda. 43 lice je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba izgubila život. Mi za kraj savjetujemo vozačima da imaju više opreza, strpljenja i tolerancije za volanom. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Evo ovako da se dogovorimo. Znam da čekate
Ako čekate još uvek, ako možete to da spakujete u 30 sekundi, ja bih vas molio ostalo nekoliko minuta do kraja ovog druženja. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Hteo sam samo da postavim jedno pitanje vašem gostu u studiju. Dobro. Kada će rešiti probleme radnika na aerodromu Beograd? Radnika koji rade pod ugovorom, znači radnika koji rade po 20 godina na tom aerodromu. Dobro. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Toliko možemo. Hvala vam što ste imali razumevanja. Pa ja, evo, hvala vašem slušalcu što je postavio to pitanje. Ja prosto nisam teo da iznosim neke stvari koje mislim da su vezane isključivo za poslovanje aerodroma. Nekada je, da kažem, pre 2014. je na aerodromu bilo više od 800 ljudi koji su radili preko omladinske zadruge, koji su radili preko PP ugovor, takozvani PP o privremenim poslovima, gde nisu imali niti određena prava, niti su mogli da idu na bolovanje i tako dalje. Puno, jedan, mislim, loš odnos prema zaposlenim u tom smislu. A sada? Sada je, zahvaljujući komisiji koja je shvatila, odnosno zahvaljujući komisiji Vlade Republike Srbije, koja nam je dala dozvolu za zapošljavanje, 800 ljudi je prebačeno u ugovor o radu. Znači, dobili su ugovor na 2 godine. Ugovor, znači, njihov ugovor i odnos traje... A odakle posao može da se je tako? Pa, dalje ćemo rešavati stvari. Kako ali sad je prvi bili, korak napravljen. Tako je. Prvi korak, i ja moram da pretpostavljam da je ja gledalac, slušalac upoznat sa svim stvarima. Ima još tamo neki službi koje rade pod ugovorom, koje rade na PP ugovor, ali uvek im morate imati i omladinsku zadrugu koja funkcioniše tamo. Pa, znači, to je nešto što, o čemu se razmišlja, što se gleda da se to dovede u red, ajde to tako da spakujemo u tu formulaciju. Moram sad da se vratim na ono što sam vas pitao, Sava centar. Šta je sa Sava centrom i aerodromom Beograd? Kakva je to jednakost između? Ima li uopšte? Pa nekako smo došli na ideju, s obzirom da eto, imamo neko uspešno, i da kažem uspešno poslovanje na aerodromu Nikola Tesla, nemamo dovoljno prostora, mi smo vlasnici tamo terminala i onog svog prostora za protok putnika, ali mi nismo vlasnici kancelarijskog prostora i mi to tamo iznajmljujemo od Air Srbije i kontrole leta i tako dalje. Došli smo na ideju da probamo da pomognemo i Sava centru, odnosno da mi dođemo do poslovnog prostora tako što ćemo uložiti određena sredstva u Sava centar, dići taj nivo poslovanja Sava centra na jedan viši nivo. Kongresni turizam je ono što, čini mi se, fali Beogradu, a ima potrebe za tim, jako velikih. Aerodrom Nikola Tesla je udaljen 7-8, da kažem 10 minuta od Sava centra autoputem. Vrlo dobru komunikaciju imamo. Napravit ćemo tamo, napravili bismo i jedan mali hotel u okviru Sava centra, jedan shopping mall, pa svi smo svedoci da se nekada ljudi su se otimali i na raznorazne načine snalazili da budu zakupci prostora, da imaju butik u Sava centru. Mi bismo da vratimo tu staru slavu Sava centra, da koristimo taj prostor, onu velelepnu salu, naravno uz ozbiljne investicije, to je predviđena investicija nekde oko 30 miliona evra. Ne znam samo da mi kažu koliko imamo, nemamo. Vaterpolo, vidite kako leti vreme. Vaterpolo... Je tako i na aerodromu Nikola Tesla leti još vreme? Još brže sam morao biti precizni kao vi ovdje u misiji. Pa vaterpolo je, sad su se slegli utisci, pokupili smo lovorike. Ajde, posebnu sportsku varijantu, sportsku da, priču. Da, i čekamo, da kažem, olimpijadu. Samo da se podsjetimo. Gospodin Raša Ristivović je jedan od onih najzaslužnijih koji je uradio i mnogo činio da ono što ste gledali u areni bude krunisano tim šampionskom uspehom. Spremili smo to pokrivali u organizacijnom neku... smislu, ali naši momci su to definisali kroz one golove u finalu. Sve se svodi o tome da se dobro nešto organizuje, a onda oni
izađu u prvi plan i mogu tada nešto doraditi. Hvala još jednom, zaista. Hvala vam. Danas se da ste uživali, dragi prijatelji, što smo bili danas zajedno. Bićemo i sutra. A gospodin Ristivović, ja ga držim za reč, doći je ponovno ovde, a pričat ćemo da i o sportu i još o mnogo, mnogo nekih drugih tema. Hvala još jednom. Hvala.